Ćao svima i veliki pozdrav od mene, ja sam Arno Aleksandar i evo nas u novom gameplayu gdje ćemo igrati kao što vidite Android igricu pod nazivom Sky Whale ili mogu da kažem Nebeski kit. Ovo je jako zabavna, zarazna i fenomenalna, mogu da kažem, arkadno, akciono, avanturistička Android igrica. Što se tiče igrice, mi ćemo biti ulozi ovoga, kao što vidite, jako simpatičnog kita koji će pokušati da skakuće s oblaka na oblak što duže i znači da to njegovo putovanje potraje, ali vi ćete morati da skupljate krofne, da pokupite u vazduhu mnogo nekih interesantnih stvari koje će vam pomoći u, znači, u ovom, mogu da kažem, skakutanju. I idemo odmah s igrom. E vidite, igrica je zaista fenomenalna, grafika, komande su također super i znači sve što treba jeste da tapkate. Kad vidite krofnu tapnete, možete također tapkate po svim ovim stvarima što se nalaze na nebu, mogu tako da kažem, vidite imate tu majmuna, imate svašta nešto i mogu da kažem svaka ova neobična stvar ima neku svoju posebnu moć, ali obavezno, znači krofnice skupljajte, jer kad krofnu skupite imate mogućnost svako jednom kao da skočite. Opa, evo možemo poljubac pokupiti. E sad nemam, vidite, više ni jedan, znači pokušaj u desnom uglu, znači vidite koliko imate krofnica, što je katastrofa. Također, obratite pažnju, evo sad sam pokupio jednu krofnicu dok sam padao. I također obratite pažnju da dok letite, znači pokupite, mogu da kažem, masku za ronjenje, jer će vam ona dati mogućnost da u avanturu nastavite i pod, mogu da kažem, vodom. Vidjet ćete i to, jer znači bez te maske kad panete u vodu, znači gubite, ja ne pokupih veliku krofnu. Znači to je ta super krofna. Evo vidite, znači tu sam napravio neki kao kombo, više sam, mogu da kažem, suši ja pogodio. Zaista igrica fenomenalna. Evo promašiti pare, evo krofnica. I evo kao što vidite, znači svaka ova stvar ima neki kao svoj kombo, što vam daje mogućnost, znači da ovo vaše skakutanje i ovo vaše putovanje, mogu tako da kažem, produžite. Sad ću ja brzo pljusnut, vidim ja. Za malo ljar. Moglo je to i bolje, Saša. I znači jako je bitno da skupljate ovaj novac, znači da dobro igrate kako bi ove sve neobične stvari otvorili. Ja sam, znači, ovu igricu igram već par dana i pogledajte, ja sam sve ovo otključao, od majmuna, WC šolje, maske za ronjenje, duha, znači sve to možete da otključate, ali je potrebno, znači, da ovu igricu igrate i igrate. Ajmo još jednom da pokušamo, ajmo Sky Whale, evo imate tu i dasku za surfovanje, jako, jako interesantna i mogu da kažem zarazna Android igrica, sigurno. Ko voli ovakve igrice i ko je proba jednom, da će sigurno dugo igrati i dugo imati, mogu da kažem, u svom Android uređaju. Ja baš znam za mene, ja je baš vala neću dugo, dugo micati s telefona. I evo, pokupio sam masku za ronjenje, pogledajte. Pogledajte, fenomenalno. Jao! Evo vidite, sad smo dospjeli u kosmos, pogledajte. Tu ima i pizza i koka. Ima i vanzemaljci, pogledajte. Ljas, ljas, tu i neke meteore razbijamo. Ništa bez WC šolje, jao, evo još jedna krofnica. I zaista igrica je fenomenalna, još jednom da se ponovim. Od grafike, znači, soundtracka, zvučnih efekata, nema, tu nema greške. Evo i beba, ljucnu. I znači ako krenete na neko putovanje ovako i bude vam dosadno, znači ponesite ovu igricu, instalirajte, mogu da kažem, ranije na vaš Android uređaj i sigurno će vam sa njom vrijeme fenomenalno proći. Jao, što se zaglavih u ovome kosmosu. A ništa bez WC šolje. Jao, kako sam precizan. I mene je rekord, ja mislim, oko 4100, vidjet ćemo to na kraju. Pa, slobodno vi dolje u komentare napišite koji je vaš high score, da vidimo ko je bolji. Nisam i ja loš u ovoj igrici, nimalo.
Ajmo, ajmo, Saliv. Evo, pogledajte kako zemlja fenomenalno izgleda. Vidite, imamo sad i raketu. Da se vratimo gore. I eto ljudi, sada ne bi igrao ovo narednih jedno 10-15 minuta jer vidim da me je krenulo žestoko. To bi bilo to što se tiče ovoga kratkog gameplaya gdje smo se upoznali sa ovom fantastičnom, znači, Android igricom pod nazivom, znači, Sky Whale. Pa ako volite ovakve igrice, pravac Google Play Store, ja ću naravno dolje u opisu ostaviti link, znači vi instalirajte, isprobajte, napišite slobno komentare koji je vaš high score, a mi se naravno gledamo uskoro u nekom od novih videa. Ćao se!